Шоу, кой вам убрзава пулс. Здраво, како сте? А, супер. А ви како сте? И јас сум добро, хвала на питању. Нема на чему. Дошли сте се тестирати на полиграф? Да. Свесно? Да, свесно. Није баш све једно? Није, не. Добро. Желите да останете можда? Не, не. Не? Па кад сам већ ту, идемо до краја. Полиграф је на добровоњни бази, списује се добровоњни пристанок. А, наравно, са задовољство. Име, презиме, иницијали, датум, потпис, то је то. Хвала. Јесте спремни? Можемо почнемо? Да. Sve ću da priznam. Šans. Gledat ćete. Da li je tačno da ste zbog takmičenja doživjeli stresove i završili u bolnici na infuziji? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Zorija Pajić? Da. Da li ste tokom takmičenja želeli da odustanete od Zvezdi Granda? Da. Bilo je momenata kada sam zaista razmišljala da sam pogrešila, ali ipak shvatila sam da mi je to mesto i da kad nešto počneš i kad ti nešto dobro ide, greh te da odustaneš. Da, pomišljala sam. A da li je tačno da ne volite Viki Miljković? Ne. Mislim, ne mogu da kažem ni da je volim, ni da je ne volim. Mislim, nemam ništa protiv nje, zaista. A da li vam je mili, omiljeni član žirija? Da. Da li je tačno da ste zbog takmičenja doživjeli stresove i završili u bolnici na infuziji? Da li vam je žao što ste kao mladi morali da pevate na ulici i tako zarađujete? Nije mi žao. Ponovo bih to radila, zato što sam puno naučila. I stekla sam puno iskustva u odnosima sa ljudima i muzičkog iskustva. Naravno, to je bilo i neprijatnih situacija, ali zbog toga sad sam bolja i više znam. A da li je istina da niste mogli da preživite od pevanja na ulici? Da li je istina da niste mogli da preživite od pevanja? Da. Nije istina. Živjela sam kao ministar. Šalim se, ne, bilo je to. Koliko radiš toliko ćeš imati. Da. Da li planirate da uđete u reality? Da li vam je cena nastupa nakon Zvezde Granda skočila za duplo? Ne. Nego troduplo, šta? Ne. Nego? Pa, pre Zvezde Granda nisam nastupala, tako da nisam ni imala neku cenu. Tako da, shooting high na početku. Da li volite vašeg supruga Lazara? Naravno, da. Kako pitanje? Dobro. Znači, treba da obrazložim. Da, da. Zašto ga volite? Zašto ga volim? Da. Ne bih da pričam o tome. Hvala. Nemo na čemu. Sako, nismo ne laž. Ubiću se, čoveče. Lazare, ko me gledaš, molim te, znaj da te volim zaista. A da li dobijate nepristojne ponude u porukama na Instagramu? Da. Jel ćemo da se pokvari zato što se smijem? Neće, ne. Dobro. A koliko često, kog tipa ne pristavljamo, šta? Šta je nešto najluđe što ste dobili?
najsmješnije od svega što mislim da sam jednom samo dobila sliku, pa da kažeš ono kao o moj Bože, ali sve su poruke su u pitanju, ljudi se objašnjavaju, znaš, kao daću ti pare, nećeš zažaliti, diskretno, samo diskretno. Ne znam, meni je to jako smiješno, ja to kad čitam, ja umiram od smeha. Nekoliko puta sam morala da blokiram ljude jer su, kad ih blokiram, naprave nov profil pa budu uporni. Ali ne tako često. Znači, zanimljivo. Presabavno je. Dobro, da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Jesam. Dobro, isto, test se završava, molim vas da ostanete mirni. U nastavku. Bilo je svega tu. To je jedan proces stresan. Gospođe Pajić, imamo rezultate. Jako su zanimljivi rezultati. Jel da? Da. Desilo se nešto što se nije dugo desilo, da niste bili iskreni za ime. Bila sam ja iskrena. Samo... Pa ne bi baš rekao. Pa pazi, dok ja sedim ovde, dok mi razgovaramo, ja sam Zorija. Pa dobro, ko ste inače, mislim? To mi je umetničko ime. A dobro, pa nisam spisala vaše umetničko ime, nego vaše ime. Idemo dalje. Da li tačno ste zbog takmičenja doživjeli stresove i završili u bolnici na infuziji? Šta sam rekla ja? Da nije, ne znam te ni što ste rekli. A ima slabo pamćenje. Rekli ste ne. Pa, da. A znači da, eto, priznajem, dobro. Bilo je svega tu. To je jedan proces stresan. Kad dobijete toliko pažnje na početku i onda treba da opravdate. Imala sam veliki pritisak, ali uspela sam nekako da izađem iz svega toga. Bilo je jako stresno. Pa dobro, nije to ništa strašno, nema razloga krijete takve stvari. Dalje, da li vam je mili i omiljeni član žirija? Šta? Pa rekli ste da jeste, ali kao da ima još nešto tu. Da želite da kažete. Dobro, imam ja još omiljenih članova žirije, ne? On je jedini moj omiljeni. On mi je najomiljeniji, on je moj mentor ipak. Ima tu još ljudi koji su mi jednako prirasli k srcu. Dobro, idemo dalje. Ima još? Ja da ima dosta, pa da. Evo, najintrigantnije pitanje, da li planirate uđete u reality? Što sam je rekla, ne. I kao to je laž. Nije kao, nego znači... Garantujemo da nije istina. Ako postane neki Zorija reality, razumiješ kao Kardashian i ono, možda i da, ali... Kažem ti, ne znam šta je reality zapravo. Neko, je li to vlog? Ja imam vlog, znaš, kao da li je to isto ili nije, kako to izgleda. Verovatno da u nekom meni, kako da kažem, prihvatljivom setupu. Bože, previše engleskih reči koristim, strašno. Ništa, to bi bilo to. Ah, to je to dobro. Znači, volim muža. Volite ga. Dobre. Eto, ništa. Hvala vam puno na gostovanju, na odvojenom vremenu i to što ste pristali da vas podvrgnemo ovakvim neprijatnim pitanjima. Dobre. Hvala vama na ovako prijatnom iskustvu. To ću vam ja opet, nije problem. Moje zadovoljstvo. Prijatno. Prijatno.